Baš nije foja, mogu bi krenuti da probam, da vidi kako je to. Šta? Da cvili za telefon. Da cvili? Ja ću cvili. Što vidi, ja kvarim s tojima, što hoćeš? Šta to? Zadnji. A ne, ja se da vesno bar šaldriju. Opa da bi... još četiri se! Daj Bože, Bože. Oh my god. Pogledaj. Šaldrija. Sam bar dobro pojena. Let's fly. Ajde, poleti. Ajde. Ok. Ajde, previše. No, previše da vas. Kako ti nosiš? Znači, ljudi, evo me. Kupio sam afer. Znači, sretan sam, bar sam da bilo za šalju. Ne, ja sam to remišao zbog gemova, pa zbog 3 mege, pa onda zbog konjica. Iskreno, konjica imam ko govana, tako da... Tako da, ljudi. Koji još skinovi imaju? Ima penu, to neću, majke, ne daj Bože. Ovo neću, ovo neću, ovo neću, ovo neću. Znači, ljudi, u otvaranju sam dobio gijela i nama. Ljudi, to je bilo to. Mislim, odigrat ću još jedan game sa nanim, radi reda. Da bi dobio ljudi jedan big. Da imam koliko sad imam, to sam dobro. Imao sam mi preko 1000, a sada imam 1372. To je zbog prošlog otvaranja, u prošloj epizodi. Uvezno lajkujte video i uvijek su ubi da mi imam game. Sekrice. Prvi put sam ljudi otvario neki ofer ili neke gemove, kao nešto što se plaća, to mi je prvi put do sad. Ti bre, burek, šta si? Rom! Evo da kupiš ono čokolade, hajte. E, to neću. E, to je već ko. Nemaš boš. Nemam šta da radim. No, gdje? Oje! Shit. Ljudski! Ljudi. Ajde još jedan da bi dobio big, znači ljudi... Otim taj jedan big, znači... Ljudski. Dobio sam nanije i ovo gijela. Gijela ni ne igram, bukvalno petim power. Igrat ću njegu samo malo nanije da dignem pa ću okrenuti gijela. Uvijek se. Uvijek ću oblači majicu. Što si koriste stula? Jel'o koju kartu? Vi, ovo dva stula. Ne, stvarno. Idu. Jel'o ovaj ne može da me pogodi. Ovaj ladno me nije ni jednom pogodio. Spin pack da kup. Neću spin pack, to je sranje. Znači, uskoro Edgaram do maksima. Ostavio sam ga na 444 trofeja. Rekao ću da ga dobijem na max, pa ću onda da ga dižem na 25. A neko je zajebano onda. Kako se dobiti? Ajde! Ljudi, hajde ovo. Ljudi, okej. Pozdrav za sve. Okej, ljudi, idem da otvorim video. Daj mi, molim te. Daj. A nije, ne daj mi pojene za šaldu. Šaldu. Znači, ljudi, evo. To bi bilo to od ovog videa. Nadam se sa uđenju, obavezno bacite sub. Mislim sam dobro, bar sam dobio gadget. I gemove. Znači, to je to, ljudi. Pozdrav.